Ček. $5 sam dobio od ovog klipa. Sabirajte, Sankela sabiraj na Digitronu. Od blamaž pesme. Aj pišite šta mislite koliko sam para dobio od blamaž pesme. Nju ćemo na kraju. Ovo je $100. $100, 100 evra. Ovaj klip je 100 evra. Čisto da pokažem da ono nisam to radio zbog para, buraz. Ja nikad ništa nisam radio zbog para. Kod bake sam otvorio da nahranim narod, a ne da zaradim. Šta ja pričam, buraz. 37 evra klip koji ima 1.000.000 pregleda. Ljudi, 1.000.000 pregleda, 37 evra. By the way. 128 evra klip sa 1.700.000 pregleda je napravio 128 evra. Blančina, buraz. Znači, samo vam pokažem koliko YouTube kod nas plaća kurac. Plaća mene kurac. 50 evra na 1.000.000 pregleda. Objasnite to kako, zašto, kome. Znači, paklenac. I na kraju, blamaž. 620 evra. 16.700.000. 620 evra. Jao, brate, ukupno 940 evra, buraz. Nije, loš ti to saračunao, malo više. Blamčina.